Srbin. Da, od trojke pa na gore. Uglavnom, u proseku četvorak, ali može da bude i trojka. Nedostaje. Da, i petica. Čega je to posledica? Loša finansijska situacija, strah od zubara, u većinu ljudi kad pitate zašto ne ide kod zubara, on kaže zašto se plaši. Da, to je najčešći odgovor. Loša finansijska situacija je meni jako loš izgovor za četkicu i za pastu za zube. Možda izgovori su različiti, tipa nemam vremena, strah od zubara, finansijska situacija. Ljudi često misle da i ne moraju da peru zube, da jednostavno... To se potire sve sama. Da, sama. Imamo tu pljuvačku, imamo vodu, imamo žvake koje se reklamiraju. To malo se promućka i gotovo. I gotovo. Često ljudi misle da kad urade keramičke zube, na primjer, nove keramičke zube stave i kažu sad sam uradio zube, sad više ne moram da peram zube. Ali naprotiv, briga tek počinje. A dobro, svi nekako, bez obzira na to, verujem da gledamo TV i filmove i pogotovo strane, evo posljednje mi ove naše, onda jedno nas zabljesne taj neki hollywoodski, tako osmeh, ono sve cink u nizu. Sve pod konac. Mislim, nekako, jel to mora da budu veštački zubi da bi tako izgledali ili ne? Pa to što mi gledamo uglavnom jesu veštački zubi. Da. Retko, danas je jako moderno da sve bude odmah rešeno, da svaki problem sa zubima, sa ustima bude odmah rešen, kao i sve ostalo, jel te? Znači, najlakše je zbrusiti zube, teže je nositi fiksnu protezu, teže je raditi na sebi. To što mi vidimo, svi misle da je najbolji taj najkraći put. Izvodite mi i stavite tu, a zapravo ne shvataju koliko se svi vi grčevito borite da sačuvamo svaki zdrav zub, jeste. To što mi vidimo tu, sada postoji hollywoodski osmeh takozvani, to su ti perfektni zubi, beli, jako beli zubi. Kod nekoga bolji, kod nekoga loši. Zašto su urađeni? Prvenstveno, da li iz estetskih razloga, da li zato što je neko hteo da kraćim putem bude, da li zato što se dobro slikaju ili snimaju na kameri, to pacijenti treba, ljudi trebaju da znaju. Znači da nije za svakoga to prosto. Da li je održavanje takvih zuba lakše i jednostavnije? Ne, nije. Tada briga zuba tek počinje. Briga o tim zubima tek počinje, zato što... Ti ne možda mi dodaš zube? Iz čaše. Briga o takvim zubima tek počinje. Ali ako pričamo o ovim našim zubima još uvek, koja starostna grupa najalarmantnija, možda stariji, mlađi, muškarci, žene, kad pričamo o Srbiji? Kad pričamo o Srbiji, pa mislim da ne bi mogla da izdvojim ni jednu takvu kategoriju, jel te, koja je jako alarmantna, zato što mi se čini da su sve alarmantne. Ne radi se o... Prosto se ljudi nisu obavešteni o tome na koliko treba da idu kod stomatologa. Evo, obavestite ih preporučujem. Da, na 6 meseci redovne kontrole, redovno čišćenje zuba, uklanjanje čvrstih mekih naslaga, u prevodu kamenca i mekih naslaga sa zuba, jel te? Na 6 meseci kod stomatologa na kontrolu. Mi pri svakoj kontroli proveravamo svaki zub i na vreme možemo da upozorimo da li je zub za popravku ili nije. Ljudi nisu obavešteni kod nas, nisu naučeni kako da peru zube, kako da održavaju oralnu higijenu, kad da idu kod stomatologa, što mi sada rekli. To su jako bitne stvari, ljudi se tome nauče. Znači, već su deca u problemu. Drugim rečima, za početak bilo bi dobro da počne da peru zube bilo kako. Pa makar... Ajde za kraj samo jedno pitanje. Pojavile su se sad pojavile su se, kod nas se pojavile, u svetu je zapravo ta tehnologija poznata već godinama, a to su ove vodene četkice. Da li je to dobro, loše, Kada mislite vodene četkice, mislite na elektronske četkice, četkice koje propuštaju vodu. Četkice koje impulsima vode čiste. Da, one ne čiste zube, one samo nama pomažu održavanju oralne higijene, znate, to je samo jedan korak, cijel sistem kako funkcioniše, morate da operate zube četkicom i pasne zube, prvenstveno četkicom. Vi između obroka, između jutarnjeg i večernjeg pranja zuba, ako imate mogućnost da samo četkicom operate zube, čak pasta ne mora da se koristi. A aparat o kome vi pričate, takav, služi samo za čišćenje prostora oko zuba, preporučuje se. Kod pacijenata koji nose fiksne proteze, kod pacijenata sa keramičkim zubima, o hollywoodskom osmehu smo pričali, jel te, takvi zubi se teže održavaju nego prirodni.
Najbolji prirodni zub koji može sam lepo da se očisti, jel te? Mislim, pa četvicom se lepo čisti. Pa dobro, sve prirodno je uvek najbolje. Kao što recimo verujem da vi imate prirodno tako lepu liniju, možda i zbog baleta, na primjer. Zbog baleta. Hvala Maja puno. Hvala na gostovanje, draga moja Anđelka. Šta si, kad si bila mala, želela da postaneš, kad porasteš? Ovo što sam sada. Ali, između ostalog, možda i